Škola Mladost, gospođo Todorović, sada potpuno drugačije izgleda. Mi se ovde nalazimo u jednom predivnom ambijentu, rekao bih da je škola potpuno nova. Evo, da podsjetimo šta je sve urađeno i konačno vaš sud o svemu tome, da li ste zadovoljni? Vaši slušalci su poznati, znači u toku letnjeg raspusta u našoj školi su bili veliki radovi na rekonstrukciji škole. Ja ću još jednom da kažem šta je sve urađeno. Finansijer je bila kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima i grad Pirot je učestvovao u realizaciji svih ovih aktivnosti u školi. Škola je znači apsolutno rekonstruisana od krova pa do poda. Zamenjen je krov da bi se povećao nivo energetske efikasnosti u školi, zatim škola je priključena na sistem centralnog grejanja i osjeća se kad se uđe u školi koliko je toplo i baš smo zadovoljni zbog toga. Zatim u školi su zamenjeni svi prozori i sva vrata u svim učionicama, učionice su okrečene, podne površine su takođe zamenjene u celoj školi, WC-i su prilagođeni deci sa smetnjama u razvoju, imamo jednu kabinu za decu koja su u kulicima i na donjem spratu. Duž hodnika su postavljeni rukohvati za decu koja imaju otežano kretanje, kojima je potrebna pomoć prilikom orijentacije i kretanja. Zatim, same podne površine su tako napravljene da se vidi uočljiva razlika iz razloga da bi deci olakšali kretanje do važnih tačaka u školi kao što je toalet, učionica, duž celom površinom hodnika, znači imamo te ograničene površine za kretanje. Ono što je takođe vrlo važno za našu školu, jer smo vodili računa zajedno sa projektantima i investitorima da interijer škole bude prilagođen deci sa različitim smetnjama. Pa smo dobili liftnu platformu koja će omogućiti deci u kolicima i deca koja se inače otežano kreću da nastavu mogu da imaju i na gornjem spratu i u pristupu. Da li još nešto nedostaje? Recimo, koliko ste mogli da čujemo od vaših profesora, ljudi koji rade sa decom, ometenom u razvoju, fiskulturna sala. Da li ona, recimo, sada može da zadovolji potrebe ili je to možda kasnije u planu? Pa već duži niz godina naša škola je pokušala, znači, da nađe investitora za izgradnju sale za fizičko, s obzirom da se fizičko održava u učionicama, dve učionice su spojene i mi trenutno nemamo salu za fizičko, u toku letnjih meseci koristimo igralište i kad je toplo i kad prilike vremenske dozvoljavaju. Ono što je nezvanično najavljeno, to je da će se planirati i da smo mi jedan od prioriteta gradu Pirotu, izgradnja sale za fizičko vaspitanje koja će biti takođe kao i škola prilagođena deci sa različitim smetnjama u razvoju. Ja moram ovom prilikom još jednom da se zahvalim i gradu i pomoćnici gradonačelnika Milici Golubović i Bojanu Ivkoviću koji su zaista vrlo aktivno učestvovali u celokupnom procesu rekonstrukcije škole i koji sada ulažu ogromnu energiju da bi sala za fizičko vaspitanje bila prioritet i nadamo se da će u toku narednog letnjeg raspusta biti izgradnja sale za fizičko. Ono što je najvažnije, to je da ste dobili jako dobre uslove, ovde je jako prijatna atmosfera, a vrednost radova nije najvažnija, ali evo da kažemo i to kolika je. Pa vrednost radova je 32 miliona dinara, znači u pitanju je velika svota novca i zaista ja mislim da ćemo narednih 20-30 godina biti mirni što se tiče škole. Vrlo je lepa i prijatna atmosfera i meni je drago zato što su i same boje i sam prostor nekako skroz drugačije izgleda u odnosu na prethodne godine, ono kako je škola izgledala.